Balkan Dubstep Unit, priča koja približava dubstep muziku i generalno bas muziku celom našem okruženju. Stvarno odlična priča i jako interesantna. Svaka čast Rebel Bee-u i njegovoj celoj ekipi i nadam se da će uspeti u tome što je zamislio i da će uspeti da ujedini taj Balkan i da taj ceo sve dođe ovde na Balkan i da vidi šta mi u stvari možemo da uradimo ovde što se tiče i dubstepa i cele bas muzike i scene. Respekt.